On ne zna da kaže šta hoće. Ne zna da kaže, inače bi rekao ti tati nešto. Če kaješ nešto tati? Daj ruku, Ani. Daj ruku, Ani. Daj Anči ruku. Jo, pa deto, ko će ti dohvati? Anči. Vidiš ko ti dohvati? Sad djezda. Sad djezda, gdje sad? Sad djezda. Sad djezda namjerno to, pokvarenje. Daj mu. Ali ako baci, nemoj mu dohvati. Ništa, nemoj se. Ništa, nemoj da dohvati. Nemoj, nek sam dohvati. Nemoj mene, brate, znaš da nemoj na YouTube da idem. Ne, hoće li biti to na YouTube? Nemoj, brate. Hoće. A snimi sebe nekad, daj. Was haben Sie gesagt? Was habe ich? Ich habe gar nichts gesagt.